je drago da vidim da se neko trudi. A verujte mi, sutra vam niko neće ni hvala reći. Izvinite, da li poznajete dečka? Dečko, kako se zoveš? Daj neki dinar pa da ti kažem. Dođi vam. Ajde mi kažeš ko je ovaj dečko na slici. Da znaš da ga ne znam. Ništa onda, ajde ćao. Čekaj, lepa teto, nemoj da ideš. Hoćeš da kupiš nešto kod šanera? Daj mi 10 dinara, znam da je... Neću, beži. Hoćeš da nas snimaš za televiziju kako smo siromašni, a? A hoćeš da te vodim tamo gde je krv? A gde je krv? Daj 10 dinara. A gde se to nalazi? Tamo gde se skupljaju puftini cigan. Gospodine, tamo.